volim ove situacije kada pogađamo ko nam je gost na osnovu slike kada je bila mala. Ovde se vidi da je devojčica, tako da ne mogu da ne kažem da jeste ženskog pola, ali ništa vam dalje neću reći da probate da pogodite. Ko bi ovo mogao da bude? Ja mislim da je to Suzana Mančić. Tako mi izgleda kao mlađe ono. Mislite kad je bila mala da je bila takva? Da, da, da. Možda jeste, ali nije. Ja mislim da je to ipak Iva Štrljić, onako plava, visoka, tako deluje, kao da... Nije, ali glumica jeste. U mnogim je serijama glumila. Ako vam kažem da ste najviše upoznali kroz Istine i laži, ali i da je Elza i da predivno peva, mogla bi biti zaista profesionalna pevačica, da nije glumica, možda bi i bila, ali pokriva i jedno i drugo. Da li je sada jasnije? Jelena Gavrilović. Jelena? Gavrilović. Gavrilović! Ženo, nisam ni Iva Štrljić. Nisam ni Mančić, ali nisam ni daleko. Evo te, koliko si imala ovde? Ja mislim da je to bio prvi razred osnovne. I šta, jesi pevala ili glumila? Ili drugi, pa ne, pevala sam, imitirala sam Baby Doll. Samo da znate, ova ovde devojčica, to je u stvari moj drug Dača. Ma nije valjda. Da, ima dobre noge. Ima ovo večer. Malo sam bila ljubomorna na njega, to je bila neka školska priredba i mi smo članovi dramske sekcije, tako da. Pa genijalno, kako lepe uspomene. Znači, i tad si u stvari bila na sceni. Pa ja sam nekako na scenu došla da bi pronašla sebe. I tu sam i ostala. Jesi se našla? Nisam još, ali tražim se. Ali stražim se svakog trenutka, naći ću se uskoro. A vidi, nije ti lako kad si, ali mnogo si slatka bila i nisi se u stvari ni promijenila puno. Isti ti je kosica. Isti mi je styling koji ću da kažeš što da, ovo je bila imitacija Baby Doll, tad je bilo ono Brazil, Španija. Sprije Kolumbija. Da, da, da. I to je bilo jako popularno. Čarape, kao što primećujete, su moje omiljene čarape. Jako je teško bilo naći tih godina u Srbiji tako dobre čarape. Tako ekstravagantne sve. Nosila sam ih do trenutka dok nisam, znaš više kad nisam mogla da budem u njih. Eto, tako da to je omiljeni komad. Ovo ostalo su mama i kuma uradile styling. Mislim da sam se sama šminkala, što je očigledno. Pa predivno. Jesi li tada maštala da budeš glumica ili pevačica? Pa, glumca ili pjevačica, pa ne znam, iskreno, ja možda sam više žela da budem pevačica u tom trenutku. Da, pa nekako, i onda se to sve menjalo kod mene. Mislim da sad opet želim da budem pevačica. Sad kad sam postala glumica, nisam sigurna, morat ću da razmislim do sledeće emisije. Zato se tražiš. Tražim se i dalje. A to ti je prokletstvo čoveka koji je svestran. Raspolažeš tim sposobnostima i talentima i onda, znaš, lakše bi ti bilo da nešto nemaš. Pa, znaš kako, ja sad nemam previše tih korisnih talenta, to smo svi ustanovili u prethodnim emisijama, uglavnom ove ukrasne, kada dođu gosti da lepo pričam, da zabavljam goste, da pevam, da nešto skuvam, neko recitacija i to. Ali, jednostavno, teško mi je da se ograničim samo na jednu stvar, zato što volim da pevam. I sad, nekada me nije ni zanimalo da li ljudi žele da čuju to što ja imam da pevam, jednostavno, ja sam srećna. A dobro, stvarno lepo pevaš. Pa, nije samo da voliš. Jeste, ja pevam lepo, ali moram da priznam da muzika koju bi ja pevala, kada bi ja birala... Koja bi bila? Pa to bi bio neki džez, možda neki rock. Ajde kažem da naginjem i ka nekom popu. Nisam sigurna da bi baš pronašla ciljnu grupu ovde kod nas, ali nikad se ne zna. Vidim, upravo to, nikad se ne zna. Na kraju što može da bude samo kod nas, može biti i kod nas i šire, mislim. Pa to ne možeš da znaš. Ali ja sad zamišljam neku scenu, onako prigušena svetla, tebe bi bilo jako lepo slušati i gledati. Mislim, i vizualno i ovako. Misliš kao multimedijalni umetnik sve. Pa vidi, ne znam, vidjet ćemo. Ja iskreno više volim balade, tako da i uvek sam više volela scenu, odnosno koncert, nego kafanu, u tom smislu. Nisam baš neka kafanska pevačica, tu se ne bi nešto. Ne nalaziš se. To kaže narod, leba najela. U kafani, ali umem. Kad treba, umem. To, tako je. Si bila nekad na stolu? Jesam, moram da ti priznam, ko nije bio na stolu. Ali ima neko da nije bio na stolu? Ili ima neko ko nije nikad bio? Nema, taj koji se na sto nije popeo, taj živeo nije. Ja, bar u Srbiji. Tako je, u Srbiji, tako da bila sam i na stolu, i na stolici. I mislim da je to neophodno. Svi smo mi ovde deo tog nekog našeg folklora, kako da se izrazim. A i kako se dobro zabaviti ako na kraju ne završiš na stolu? Pa ne možeš, nemoguće. U Carnegie Hallu teško, mislim, kod nas toga nema. Tako da kafana je moja sudbina. Sudbina? Da. Jesi li dobro inače? Dobro sam, radim, snimam. Ja, i to je sad nešto jako lepo što ćemo najaviti, ali to ćemo malo kasnije, da držimo malo neizvestnost. Tako, reci mi kako mi je frizura, sama sam se našminkala i sredila. Sve si sama stvarno? Sve sam sama, da. Imala sam tremu, nisam stigla, rekao, ajde da nismo se dugo videle. Nismo se dugo videla, ali ja sam nikad nisam... I ti si se ošišala. Ja jesam, ali se nisam naučila nikad tako sama šminkati. E pa hvala ti, znači da mi je uspjelo. I da, izuzetno. Može aplauz.
a ti si se šišala kad si donirala kosu. Jesam. Moja nije bila za doniranje jer je bila ispucala, ali tvoja je lepa i kvalitetna i to je jako lep gest. I možda bi trebalo da kažemo ponovo da bi ljudi prosto da bi dali inspiraciju. Slažem se, svi oni koji žele da doniraju kosu za izradu perika ženama kojima je kosa neophodna jer prolaze kroz težak proces oporavka od kancera i tako dalje, mogu to da učine i da podrže. Postoje različite kampanje koje mogu da prate preko društvenih mreža, to je zaista jedan lep i human gest. Tako je. Tako da nemojte prodati svoju kosu, dajte nekome kome potrebno. Bravo, baš je. Eto, to vam je Jelena Amana, to već znate, već smo bili ovde oko puta. Ajmo sada do kuhinje koja nam negdje ne rijesti moramo. Tako je. E, ti si se, Jelena, odlučila za tiramisu, jedan klasik, ali pošto je sezona jagoda konačno krenula. Jeste, slušaj, sam moram da ti objasnim da sam jagodu bacila samo zato što ih ti voliš. Inače, uopšte ne idu u moj originalni recept, tako da znaš... Pa baš ti hvala. Znam da si ljubitelj. Ja sam onako žena klasična, ja volim to sve klasično. I zašto sam se odlučila za tiramisu? Našla sam link neki na YouTube-u jednog Italijana, tako da ovo nam je... E da, a ovo nam je rum. U original neko ti ide neki likere. Sada, kod nas jako je teško naći te neke likere. Svaka žena ima u kući rum ili onaj ekstrakt, neki ruma, nešto tako koji može da doda. Upravo. Ja uzim, dva jaja idu u originalan recept, znači žumance, belance. Odvojeno? Tako, odvojeno. Belance smo već umutili. Ovde imamo neku instant kafu, odnosno kapućino, znači može da bude i kafa iz onih aparata, može da bude i neka druga kafa, može i domaća kafa, samo procedite onaj soc da ne da ne bude ono... Da ne bude ono brašno. Znači, to je sad sve to tako. Ja, što je lepa slika dok prije... Što si lepa? Dečko ti je lepa, što je lepi. On je lepši od mene. On lepši od tebe? Jeste. Boga mi, ne znam ko je lepši ovdje. Ne znam, baš sam imala sreće. Ja nemam neki baš ukus za muškarce, moram da ti priznam, ali baš sam sad imala sreće. Pa ozbiljno, stvarno. Ovo ti zapalo, on je za mene, posle si vidjela da je lepo. Toliko, baš kad ga vidim, ja se baš prijatno iznenadim. Da ti to dečko. Ne, to je moj momak, divan je stvarno i lep je iznutra. Što je najvažnije, da. Ali kad sam vidjela na tvom Instagramu ovu sliku, pomislila sam, bože, koliko ste lepi. Jeste, baš se nekako, pazi mene sad, jest. Ja, dobro. Nije, mnogo se volimo i poštojemo i to je najvažnije. I to već traje. Znam i prošlo kada smo pričali onako neformalno koliko si bila sreća i baš mi je drago što je to to. Znaš, kad dođem kući, on mi uvijek pita, i je opet bila moja slika, rekao, jeste. Izvini. Rekao, izvini, trenutno nemam ništa aktuelnije od tebe, rekao, ti si mi sve i sja. Budi srećan da je tako. Budi srećan da je tako i neka, neka. Treba da bude tu, što da ne? Tako je. Ja mislim da je to sasvim u redu. Više nego u redu, a znam da volite da idete na skijanje, ali to ćemo da sve kasnije. Čime se sve baviš pored, koji su ti hobi i tako dalje. Znači, sad čekaj da se sastavim da vidim šta mi gde ide. Znači, imamo ovako. Polovina ovog šećera mora da ide ovde, znači to je definitivno... U belanca? Jest. I mora da se umuti sa belancima. Da je bilo čvršće. Jest. E sad, kako se digla ova prašina, e sad samo da se malo odmaknem, da vidim da li će sad na to nešto da ispadne, vidiš? Evo ga. Evo ga. I da ti pametno što si prvo tamo, jer onda je lakše preći ovdje nego obrnuto. Jest. E sad, gledaj, ovdje ima previše limuna. Ja uvek stavim možda... To je to. Par kap. Toliko. Pa čisto da limun da malo onu neku aromu, da, znaš, da napravi... Evo ga, vidiš? Dobro. Okej, to je to. Da, kažem, da smo sve mutili u isto vreme zajedno, bilo bi mnogo bolje, ali nema veze, neće da se baci. E sada, sljedeća varijanta je, idemo, stavljamo šećer. Sljedeće je mascarpone. Mascarpone. Koliko si rekla da ga ide? 450 grama mascarpone. To vam je u suštini ona jedna kutija. Kutija. Slatka pavlaka. Imamo 300 ml. Bravo, stavljaš je direktno unutra. Ne moraš sa strane da mutiš. Ne mutim nikada sa strane. Kod mene sve to ide odjedno. Bravo. To, evo ga. Koliko si rekla da ima? 300 ml. 300 ml, dobra. Možeš da staviš malo ruma da dodaš u kafu, da, ne moraš sve, stavi pola od prilike pa ćemo da vidimo. A pola popijem? Pa stavi sve, ajde, molim te, kad je bal neki bal, tako je, to ti kaže. Evo ga. Evo.
Imaš one savršene domaćice kao što je Bojana Stefanović. Bojana je savršena domaćica. Ona sve tako savršeno sprema. Ja nigde ne vidim kada ona sprema i na Instagramu da ima neku fleku. Pa se iznerviram. Reku, kako vidi ova kako savršena domaćica pravi sve... A isto peva dobro i glumi sve. Sve i savršena domaćica. Reku. A dobro, ona je rekla da se ne bavi ovim da bi verovatno bila profesionalni dal kuvar poslastič, ali stvarno to je, ona to voli jako. Jeste, vidim, pratim ja sve naše koleginice koje kuvaju i zdravo i nezdravo, tako da to mi je. E sada, šta je sledeća varijanta? Sada pomešamo ova dva. A, sada ova belanca jeste, idu tako, u idu bukvalno u to. Znači, samo da napomenem da znate, belanca mogu biti bolje umućena, mi sad su na malo ovakva, zato što smo naknadno dodali šećer. Evo, ograničeni malo vremenom. Ali... I vremenom, da. Tako je. Znači, slobodno se vi opustite i mutite. Evo ga. Eto, vidiš. Evo ga. To je to. E, sad nam je fil gotov. E, sad nam je fil super. I to bi bilo to. Vidite kako izgleda onako lepo. I znaš šta je dobra ideja? Može i u čašu da se stavlja, pa tog fila, pa ovoga. Jeste. Ja, ima ona fora kada se pravi tiramisu, da ti, znaš ono kad direktno kao mute pred tobom, pa ti nešto prelivaju i tako dalje. E, sad. Sljedeća stvar. Umakanje. Jako važna i bitna stvar u ovom procesu umakanja, to je da zavisno si od toga, nekad vam se desi ovo je dobro zato što nije topla kafa. Znači morate tačno određeno vreme da to umočite da bi on... Da se ne raspadne, misliš, ako je toplo, onda može da... Ako je previše toplo, ja volim malo da se više natopi, znači malo i da bude sočnije, naravno. Jeste, tako je. Tamo dok to tu sadljaš, pozadnje vidimo sliku sa skijanja, ono što smo pričali da volite. Da. I jesi dobar skijaš? Jesam, skijam od 5. godine. Skijam solidno. Imala sam ja čak i faze pa polomim nogu i tako dalje i to sve. I to si radila? Jesam, svašta sam radila, ali me to nije sprečavalo da, da nastavim da skijam. Volim, idem svake godine na planinu. A bord? Bord ne. Ne. Skijaši, ne. Bord, ja se strašno plašim bordera na skijama. Agresivni su ti? Jesu, mnogo su mi agresivni borderi. Bez obzira na to što ja skijam od 5. godine, ja svake godine uzimam instruktora i ja, naročito kada snimam, kao sad, ugovorima ne smemo da skijamo, se bavim nekim ekstremnim sportovima u trenutku kada radimo seriju. Ono što je isto zanimljivo jeste, kažem ti, uzmem instruktora i onda lagano. Po planini, kad meni odgovara, kako meni odgovara, to je to. Što je u redu, jer tako ćeš naučiti najpravilnije u stvari, da. Tehnika se usavršava, da kažemo ovako, idemo sada mažemo. Prvi sloj. Jeste, znači ja prvo stavljam piškote, pa onda stavljam krem, neko radi obrnuto. Obrnuto? Da, ima i obrnutih. To nisam nikad radila obrnuto. Ne znam, razni su recepti. Ima verovatno i šumadijski tiramisu, ja pretpostavljam u njega stavljaju kulen da malo zamiriše. E, imamo nešto novo? Imamo, sliku sa snimanja. Jao, da, vidi ga Bule. Znači, Bule mi strašno nedostaje. Znači, Bule i ja smo dane i dane, sate i sate proveli snimajući zajedno. Da nije bilo njega i Buzurovića, bili bismo strašno gladni. Gladni? Pošto su oni dvojica stalno naručivali od ćevapa preko koje kakvih knedli to. Divne su kolege, stvarno znači, oni su ti bili zaduženi za catering. Jeste, Bule je stvarno divan prijatelj i divan glumac i divan partner, eto. Baš smo lepo radili. Pa dobro, nadam se da ćete onda opet sarađivati, ne neka vidim koliko ga voliš. E, sada, ono što smo javili na samom početku, za sve oni koji jedno očekuju da gledaju Jelenu ponovo, u nekoj seriji, ovo neće biti bilo koja, već. Radimo od jutra do sutra. Pa kako mi se želite? Pa znam da radite, mi uvijek radite od jutra do sutra. Ne, serija se zove od jutra do sutra. Serija se zove od jutra do sutra, zato što... Ko je moja kamera, samo da pitam, za krupnjak? Sve su tvoje. Ne krivim na ruku, e ta. Znači, serija se zove od jutra do sutra. Ići će na prvoj televiziji, gde je drugo, u večernjem terminu, tako da imat ćete priliku da uživate u jednoj fantastičnoj glumačkoj postavi. Kad kažem fantastično, onda ne preterujem, stvarno mislim fantastično. Stvarno. A ne smemo da otkrivamo ništa? Ne smem sad toliko, bih morala da zovem da pitam. Ali, mislim, sad sam se zbunila, pretrla sam s jagodama, čekaj nisi, malo. Nisi, to nikad nije jedan sloj, ajde još da. Malo. Ne smem da sad otkrivam detalje o čemu se radi, vidjet ćete i sami, ali je, ja do sada sam imala priliku da radim sa sjajnim glumcima, ali ovo je zaista isto jedna divna ekipa. Kao ekipa sa Istina i laži, baš sam jako zadovoljna izborom svojih partnera, pretežno muških. Oho. Tako da vidjet ćete, publika će uživati. Od kada? Od septembra. Od septembra, dakle, kreće nova serija. Pa, ja se nadam, da vam kažem... Jer vi snimate već od jutra do sutra. Mi snimamo od jutra do sutra svakako. Evo ja, recimo, sutra idem od jutra. Da snimam. Ja, vidjet ćemo, za sada je priča da će biti od septembra, možda se nešto promeni, televizija je živa stvar, stvari se menjaju, tako da se ne držimo sada toga. Ali to je neki plan okvir. Kako bi u narodu rekli kao pijem plota. Jeste, to je plan i mnogo sam srećna, čekala sam neko vreme da dođe tako nešto i zanimljiva mi je uloga.
Jao, je to ne smemo? Da, ne smemo to. Je li drugačije od svega što si radila do sada? Pa, je, jeste i nije. Ja mislim da... Pozitivac ili negativac? Nije ni pozitivac ni negativac, nešto između. Mm-hmm. Vidjet ćeš. Ja mislim da će publika da to bolje, nekako bolje nego ja to da izanalizira. Mm-hmm. Super je stvarno projekat i presrećni smo i ima novih divnih mladih glumaca koje će publika moći da upozna. I zbog toga sam naročito srećna, zato što stalno me pitaju ljudi, kao ja kažem ljudi sa ulice, odnosno ljudi koje srećem, kao zašto se stalno vrte jedni isti glumci na televiziji, to ih sad smeta i stvarno su u pravu, sad gledaš jednog istog glumca u 100 projekata. E, ovo je zaista je lepa stvar da je produkcija i da je nekako, ja sam moram da prepolovim ovo, da je dala šansu nekim novim mladim ljudima da se pokažu. I to je jedna jako dragocena stvar. Jer nas ima zaista mnogo i stvarno mislim da svako zaslužuje neko svoje mesto. Slažem se. Znači, od verovatno septembra, svakog sa novom sezonom će to doći. Od jutra do sutra ćete gledati seriju Od jutra do sutra sa Jelenom Gavrilović. Tako je. Eto, to je nešto novo. Šta je još aktualno da mogu da najavim? Da, imali smo divan. Sjećam se da sam dolazila, najavljivala sam koncert, pa sam onda imala sam smrtni slučaj, nisam mogla da odem, pa smo to pomerali. Imali smo koncert u Dubaju, Aleksandra Milutinović i ja. To sam gledala najviše na Instagramu i po društvenim mrežama. To je toliko si lepo izgledala. Ne znam kako si zvučala, jer nisam bila tamo, ali... Ja ne znam da li su mogli da izaberu nekog da bolje predstavlja Srbiju. Hvala ti puno. Ja sam bila jako srećna i jako počastovana zato što sam deo platforme Srbija stvara. Naš neki slogan glasi: mi inspirisani prošlošću kreiramo budućnost. Šta to znači? To znači da smo Sara i ja smislile jedan divan repertoar i osvrt na domaću filmsku muzičku scenu. Tako. I onda smo svašta smo pevali, od Pukni Zoro do Svečanih belih košulja. I onako vidim da publika uživala. Je li bilo posetilaca? Jeste, to je bilo u Dubaju na jeste, ekspo. I bilo na sretenje na našem danu državnosti. Uh-huh. Tako se zalomilo. Slučajno? Slučajno, zato što ja kažem nisam zbog nekih privatnih razloga mogla ranije da odem i onda je baš koncert nekako, imam utisak da mi je to baš odozgo neki dar poslat. A, sigurno. To da bude tog datuma i onda je bilo lepo. Znaš kako, nemaju svi ljudi ni priliku da se bave svojim poslom, neko je studirao nešto pa se bavi nečim drugim i to je sasvim u redu. Ne postoji pravilo za sreću, ne znači da ako si je studirao glumu da moraš biti glumac. Apsolutno. Mnogo mojih kolega se je, na primjer, odlučilo da se bavi, postali su prezenteri, rade neke potpuno druge stvari, mm-hmm. bave se drugim poslovima i tako dalje. Neki su se obrali u muzici, neki u dizajnu i to je sve. Nije, kao što smo malo pre pričali ti ja privatno, nijedan talenat ne ide sam. Da. Imaš pravo da budeš šta god hoćeš i šta god želiš dok god si ti srećen. I dok ne slušate drugi oko sebe. Pa ne bi trebalo da slušate previše drugi oko sebe. Pa na to i mislim, da. Ti savjeti sam moram da obrišem. Ovo radim sa ovom krpicom koja je... Evo ja ću ti ovo tu. Hvala ti, opet ako neko bude gledao, znaš. Mm-hmm, nam ko. Tako je. Dobro. Evo ga. Dobro, ti si imala tu sreću da u tvojoj porodici si bila podržana. Jesam. Jer često iz uže porodice krene to, ne bi trebalo, to ti nije siguran posao, znaš. Mm. I onda deca budu... Hoćeš da umočiš? Ma neću, čekam kraj, ajde. Ajde, dobro. Pa podržavali su me roditelji. E sad ovako, samo da kažem. Možete imate ove kao mrvice, možete da ih nađete u radnji, ali isto tako ja ono što volim jeste i kakao. Običan. Ovo sam onako da se gore malo. Ovo je sad samo mala dekoracija za gosti ili ako dolaze deca da ih malo podmitite, oni vole sve što je tako šareno. Samo onda nemojte staviti ovoliko ruma. Ne. Stavite onda onu aromu možda. Da, može aroma. Da. Neće deci ništa, pa deci čovjek, pa znaš da im stavljaju komovu rakiju, pa što misliš da deca malo... Mogu da ti kažem nešto. To sam sada rekla strašno. Iz političke korektnosti. Znam. Jer danas sve je strašno. Yes. Šta god da uradiš, sve je strašno. Ja se sjećam kad sam bila dete, znaš što mi baka na ulici na selu davala za doručak? Ono udrobljeno hleb u mleko, dobro. Preko se pospe malo šećera i malo pospe onako kafe. Danas da. Bi bilo, da li dete tu kafu? Šta ili... meni, pa kafu smo redovno pili u osnovnoj školi još. Pa ono kao ne, ali danas je sve bauk i sve je strašno. Pa dobro, jeste, zato što smo malo... Malo preterali u svemu. Vidi, iskreno mene baš briga šta drugi ljudi pričaju. Ja nisam neki pobornik ni ovoga ni onoga, ja sam zaista za neku meru. Isto, umerenost. Tako je u svemu, pa i u tome. Ja sam kafu probala u najranijem detinjstvu, zato što sam tražila da mi stave onu malu šoljicu. Znaš, kad sam ja, kao ja vidim, ne znaš ti šta je kafa, nego vidiš da žene kao masno piju, to piju. Je, ajde, i sad kao, zašto ja nemam malu šoljicu, pa sam kao krenula. I ja sam tako piju, ona mi pena bila zanimljiva, ali sam shvatila da nije baš lepa, da nije šlag. Pa,
tako da mi smo krenuli u domaće kafe, kasnije je kafa kod nas doživjela ekspanziju, pa smo tek mogli da probamo pre jedno 15 godina ove neke ove fancy druge, kafe. Fancy. Evo ovako, pogledajte, ovo i tu bi tamo samo falilo još ovaj piškota, ali i ovde koliko je ostalo za makanje, dakle za dve ovakve jeste, činije. Znači, možete slobodno ovaj, da sad malo dekorišete ovo kako god želite. Ili ostatak možete u čaše, pa onako isto. Tako možete i u čašice. Mm-hmm. Oh, pa ti si to i dekorisala. Pa jesam malo, čisto da se kažajte. Pa postala si vrlo ono, Bojana će sada tebi da zavidi. Ja? Ne, hvala. Živjela ti manje. Jel ima li šta lepše? Nema ništa. Nema, pa ja ti kažem. Čekaj se, znači, ti kažem jednu stvar. Dekoracija je bitna, ali ono što je bitnije je... Takođe, da kažem jednu stvar koju sam zaboravila u procesu pravljanja. Ovde, videli ste da idu jaja koja nisu termički obrađena. E, to me zanima, šta radiš? Ništa. Kada su jaja u pitanju koja nisu termički obrađena, uzmete ovo i stavite u frižider, na sat vremena i sve bakterije nestanu. Tebi je dovoljan frižider, ne staviš u zamrzivač? Ne. Pa, zato što zaboravim i onda mi bude katastrofa. Ja na sve navijam alarm, sat i tako dalje. Da, da. Ti kažem, 8 minuta je u stvari kod mene 7, dok ja uzmem rukavicu, dok otvorim, to je već da. Tačno bude sve kako treba. Dobro. Tako da, to je jedan, kao što ste videli, vrlo... Ja mislim da ništa brže od ovoga nismo ni pokrenuli. I ukusnije, jedva čekam da se proba. E, sada, ja bih vas zamolila da vratite... E, čekaj, odakle je ovo? Ajde, kad smo kad to smo imali, to je bio nastup na Koponiku. Aha. To je fantastičan kostim Darka Kostića i jedna divna koreografija koju sam radila sa Ziletom i njegovim plesačima, Sky Music je. Znači, svi su pomogli, baš onako oživjeli smo neki malo drugačiji ovaj, drugačiji nastup. Onako, posjeća na neke nastupe J-Lo, na primjer. Da, s tim što si lepša. Da, hvala ti. I mršavija, sigurno. Pa dobro, ona je lepa, ali ovaj, jeste, mi imamo jeste. Našu J-Lo. Latino žena, Mišu Madije smo drugačije. A to. Ej, sa štiklama si rekla jednom da si visoka 1,92 m. Pa su ti rekli da nikad nećeš moći da glumiš u pozorištu. Ne. One, opa. Julije. Julije i slično. To je, vidiš. To nam je, a sad ćemo zamenimo. Dakle, ovaj je stajao. Jeste. E sad. Nešto me... Hoćemo da seckamo. Da seckamo, nego šta nego da seckamo. A vidi kako je lepo. Ovo je predstava koju smo radili Katarina, Nada i ja. Katarina je bila producent i stvarno, evo sad su radile i novu neku predstavu, moram da idem da gledam. Ovo je jedna divna glumačka ekipa, divne, drage žene. Da, i moram da dodam lepe. Lepe, jesu. Prirodne onako lepe. Prirodne, da. I divni prijatelji. Eto. Jel da? Jeste, jeste. E, sada da probamo ove slatkiše, odnosno tiramisu sa jagodama. To ćeš ti priput probati da, kad je sa jagodama. Da, nisam nikad probala. Jel stigneš da glumiš? Ja imam sad negdje u predstavama, mislim. Ne, ne stižem uopšte. Igramo Boing Boing i dalje u Zvezdara. A igrate u Boing Boing? Da, igramo u Zvezdara. Bože, uze, lapsus. Vidiš što, prebacili smo, htjela sam da kažem, iz Zvezdare u Teatar na Brdu. Mm-hmm. Znači, gore. Andrija nas je ugostio. Mhm. I sa ekipa, i to je to, oni koji vole, znaju gde mogu da pogledaju. Znači, Boing Boing i dalje može. Jeste, i dalje smo svi na okupu. Čekaj, šta sam se zanela. Malo je veći izmijen. Mm, ima veze, sve to u redu. Pre neki dan sam se baš isekla na nož. Morate budete jako oprezni. Šta si pravila? Nisam ništa, kao da se sečem limun. Pa sam ustala u 5 ujutru, pa mi nije baš bilo najbolje. Sekla se limunom 5 ujutru? Da, zato što stalno pijem liter vode sa limunom. Tako mi mislim... Ujutru? Ne, ujutru nego nosim na snimanje pa u toku dana. Pa da se hidriram, kako kažu ove današnje moderne žene. E, sad da vidimo kako ćemo. Da budeš zdrava. Da. Jer umetnica mora biti zdrava. Umetnica mora biti zdrava. E, ovo je sad najgore da izvadiš prvi ono. Znam, i taj se baca u vodu, da. Ne bavim, sad ćemo i to, gledaj ovako. Vidi, da ti kažem jednu stvar. Nije baš Bog zna šta je ispalo, ali neće da se baci, zato što nam nije dovoljno dugo stajalo. Da, ovo treba da odstoji. Mora da odstoji, da. Znači bolje nemojte ovo da snimate nikako sada. Da. Idemo dalje, hoćeš ti sledeće, ajde bolje ti ide. Mislim da će biti isto, zato što ovo nije dovoljno odstajalo. Nema veze, ali nije loše uopšte da ćete probati. Najmi, da mi kašičicu. Izvoli. Pa ne, mislim da nam ništa ne fali. Ne fali sigurno, samo ostavite duže da stoji. Kakak ti sa jagodama? Odličan. Probaj. Ovo mi je, ali evo bez pretjerivanja, najsočajnijih najlepših tiramisua koje sam jela. I ne smetaju jagode. Priznaj. Ne smetaju. Ovo što je kremas, ljudi. Ko sladole da jedeš? Znači, ne postoji voditeljka koja više priča od tebe, verovatno, i glumica koja više priča od mene. Kad smo nas dve ućutale, znači da sigurno može da bude...
Ja sam realna. Realna, znači da je stvarno dobro. Dobro. Mm. To ti kažem. Samo ćemo morati u trenutku da nastavimo da pričamo. Pričat ću, ja ti slušam sve. To je moja replika, izvini. Znam. I pošto moramo završiti emisiju, ja ću nastaviti da jedem, a ti možeš dođeš. Ne, imamo još da se igramo malo. Imamo. Posle ćeš da jedeš. Evo, čuvam ti sve. I ovo je tvoje. Neću da nosim kući u redu. Ajde. Ne, možeš. Idem. Imamo jednu igricu za kraj, pošto smo u štiklama obe, pa su vam doneli ove balone. Jasno mi je što ste htjeli da kažete time, jer smo pričali u kancelariji. Samo prije nego što još jednom tu krenemo da bockamo, da najavimo, dakle, od jeseni, tu negde, od jutra do sutra serija, Boing Boing u Teatru na Brdu. I koncert i filmske muzike vidjet ćemo, evo sad, bio je prvi u Dubaju, probili smo led, pa ko zna. Zašto da ne? Zašto da ne? To bi baš bilo jedno lepo, prijatno večer, recimo, da provedeš. Bi, baš se radujem. Da. Svu sreću ti želim, nas dve se znamo, volimo, tako da, evo ako. Cilj je da, kada nam puste muziku, krenemo, je li svaka sa svoje strane ili s jedne strane? Jedan red. S jedne strane. Obe sa iste strane? Ovo je s ove. Aha, dođe onda ti ovde. Tu. Koja će više balona da nabodeš, ti klim probuši. Mi ovo sada snimamo. Sad. Ti ćeš meni da... Mama! To je bio moj! Neću! Ajde! Ajde! Evo ti, ajde! Neću pobediti! Ajde zajedno, dođi! Slušaj me, da ti kažem jednu stvar. Umetnica mora biti snalažljiva. Bravo, umetnice! Jelena Gavrilović, naša umetnica. Multitalentovana, šta da radimo? Kako nam zapalo? Tako nam je, kako nam je. Dobre smo, zadovoljni smo.